komande. Gle, preuzmi komande I daj unapred. To, gle, ovo, gle šta ovo radi. Kako pila. Sad smo dva sata mirni, evo te. Gde malo snimu, pa. A je, pa gaj. Ako sad ne pukne, neće nikad. Ne. Hvala. To je čudo. Daj kuka, eh? Aha. Neke bezve zove kule. Pa kaj taj radi? Kaj će bubi? Zakoče nas kroz. Daj mi ovaj te komaca. Ja velim prvi put činom se kod je pobroj za ruku. U majku ti. E, pusti, ajde u pičku, majku. Ajde, brac. Morimo ga. Mori Boga bio. Ali mori I on. Da, da, tu je.
Probi lov sa to prebilo ruku. Dobro je onak, malo bolji. Imao da se 10 kila jedan. Ne mogu ga pomaknut. Ove male štapove. Sale će njega zvajit. Ajde sad kopaj. Nemamo druge nego napad. Napad! Napad je najbolji motor. Sale, ne da će. Daj se, sale, majstore, rodila te majka za ribića. Daj se, sale. Ajde, Ante, upri, Ante. Ko da si volici upireš? Ajde, Ante, upri, Ante. Ovo je kad majmo vidi... Simonica, odi ga na maži malo s kremom. Da ne izgori. Ovo je kad majmo vidi velikog tuna i onda mu hiti tanki. Onda se dešava ovo. Djeco, nemojte doma isprobavati. Ovo bi moglo biti pogibeljno. Makar se... Pak je... Za svjetski rekord ne bi računalo, jer sjedim u stolcu. Ovu ribu ne moramo izvaditi bez totalne koordinacije. Nemoj mi sad jogurnit, sad ga da. Sad mi ga daj. Pazi, Filip, čekaj malo. Čekaj da on ode tam lijevo. Odi malo tam lijevo. On sad mora ići na kup. Možeš. Sad se odlučite, kaj mi. Normalno, van s njim. Van. A? Normalno. Luk.